Za uspešnu karijeru učenicima su potrebne preduzetničke veštine, poznavanje tehnologija i znanje jezika. I naravno, dobra ideja. Kroz jedan Erasmus Plus projekat naši srednjoškolci uče upravo o tome. Posao za sve je Erasmus Plus međunarodni projekat koji nastavnici i učenici srednje turističke škole iz Beograda razvijaju sa stručnim školama i gimnazijama iz Italije, Španije, Mađarske, Litvanije i Turske. Škole imaju priliku da sa svojim kolegama iz inostranstva, sa drugim školama, partnerskim ustanovama, razmenjuju dobre prakse, rade na izradi nekih opipljivih, konkretnih projektnih rezultata, kao što su priručnici, programi obuka itd. A fondacija Tempus im pruža podršku. Posao za sve omogućava učenicima iz svih zemalja da razvijaju svoju viziju o modernom poslovanju od poslovne ideje preko razvoja elektronske prodaje do oblasti iz ekonomskog i digitalnog sveta. Učenici mogu da isprobaju donošenje poslovnih odluka uz pomoć metoda učenja. Omogućena su im predavanja, radionice, posete kompanijama i sastanci sa preduzetnicima, kako bi razumeli poslovni svet i stekli neophodno znanje za uspešnu budućnost. Značaj ovog projekta za učenike i nastavnike je u tome što razvijamo kompetencije i znanja 21. veka. Prvo, praktično znanje engleskog jezika, informacionih tehnologija i preduzetničkih i komunikacionih veština. Tokom projekta učenici u međunarodnom okruženju stiču znanje i razumevanje kako nacionalnih, tako i međunarodnih uslova za poslovanje i preduzetništvo. Pre nego što smo otišli u partnersku zemlju, naš zadatak je bio da razvijemo financijski plan i ideju koju smo dobili od strane projekta uz pratnju mentora. Rad na projektima menja klimu rada u školi, da smo više motivisani da radimo i stičemo znanja, pošto vidimo da se koriste i drugim zemljama i da su univerzalna i potpuno aktualna znanja koje možemo praktično koristiti u karijeri. Kroz radionice smo imali priliku da steknemo kompetencije za razvoj i vođenje sopstvene kompanije, web stranice, marketinga i razumemo poslovne modele vezane za trgovinu. Kroz projekat nas vode naši profesori, univerzitetski profesori i preduzetnici kompanija. I to nam pomaže da razumemo poslovne modele vezane za e-trgovinu, ciljne kupce, alate koji se koriste u dizajnu e-trgovine i načine privlačenja i praćenja ponašanja i prisustva kupaca na internetu. Otvaranje e-prodavnice kao dela e-commerce-a se izučava na trećoj godini fakulteta, a naši učenici su treći razred srednje škole. Prolaskom kroz sve korake našeg sadržaja radionice će zapravo uspeti da otvore e-prodavnicu na platformama kojima su svima dostupne. Neki od materijalnih rezultata projekta biće digitalna brošura, rečnik poslovnih reči na engleskom jeziku, koja će pomoći nastavnicima i učenicima u kreiranju poslovnih ideja. A stečeno znanje učenicima će veoma koristiti u budućnosti za osnivanje sopstvenog preduzeća.